Ništa pozivni, ni. Ništa, ništa. Ništa, to je onaj broj, onaj, za, za pomoć, kako ono? To od ove humanitarne organizacije. 1-7-1-1-3. Eto, haj narode, vidiš, evo gledaj, gledajte ovo sad. Gledajte koliko ovo realno. 9000 nas, po jedan poziv 18000 maraka. Allah me. Dva poziva 36000 maraka. Baš tako. Pa je to nemoguće? Pa nije, evo, normalno da nije. Moja vojska već piše, pozvano, završeno, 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 završeno. Pa opet nek mi psuju mater, svi. Hvala. Hvala ti, Allah vas nagradio sviha. Samo mare moja vojska radi. Druge ne zanima 1-7-1-1-3, Allah mi ne zanima. 100%. Hvala vam puno. Ja sam, juče mi dođe poruka na telefon, a kod tada neko se šprda. Ja sam. Dopunite telefon sa 50 km. Dođe ponovo dopuniti, ja gledam šta je. Momak iz Gradašca, kako se zove, subhanallah. Na ovome TikToku se zove nekako, reću ja poslije kad vidim. Poslalo mi djete 100 maraka. Da ja ne mogu sad okrenuti 50-100 puta taj broj, šta je bote 200 maraka, ako je... Ali da ja sam ne mogu, Allah nam ja, dragom, sam, eto. Ma 100%. Ja sam objavljen da je odavde stvarno moji ovi puno... Dobre, pa ima uvijek dobri ljudi. Ima, Allah nam, treba... Pa ima. Jer ima na mom profilu... Znaš, kad bi s vama neko od ovih što glume da je veliki igro, nikad. Nikad. Pa meni poruke dolaze non stop, igra jačima, ma vi ste meni jači. Ja, hvala. 100%, hvala ti puno. Hvala vam, drago. Ma ja. Da ste živi, zdravi, svi, znači svi koji pomognu, koji nas ja, zovu. Mi, jel vam završio to Adis Trgomonting? Dobro. Jel mogu samo još nešto reći, izvinite. Yes. Na mom profilu ima video za sve ove iz dijaspore, ima PayPal, ima ona iz BiH isto, Raiffeisen banka, ASA banka i MF banka. Pa ko je voljan, koliko ko može pomoć, mislim bilo bi fino, jer ona je samohrana majka 9-godišnje djevojčice. Tako, ajde, ajde da odigramo još jedan meč, da ovaj ja narod svoj moram ja njih digant. Ona, 9-godišnje djevojčice, pošto je... Jer mi srce da sve jedan komentar ide završeno, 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 hvala vam puno. Sve. Hvala vam puno. Treba se ovim ljudima zahvaliti, lahan drago. To hvala to vam je svima od srca, stvarno, hvala. Nemam riječi. Vjerujte mi, ja sam vas i sinoć htjela zvati isključivo samo da kažem taj broj da vi to malo dignete, pošto vas baš puno ljudi prati. Ja sam jučer sinoć svoj live držala i ona, stavila sam iza sebe PayPal račun i račun banke i broj telefona. Sramota me sad da ovo okićem i da pokazivam ja nas. Meni neprekidno dolaze gore poruke, evo prvi ovaj Sanel, prodaja, nema on para milijardu maraka, taj čovjek. Odmah, evo, kaže 100 eura, brate, od mene toj ženi. Hvala da mala podari se najbolji prvu zavljaju. Evo, brat moj, bracu Kendić, 300 eura. I neko uzme se za pravo psuje mater. Što psuješ mater, brat? Što sam lijep, što sam kulturan, što svako hoće da pomogne. Lijepi, eto, aj, skoči na ovu moju pravo. Respekt Boga mi, svakom pomažete. Ne bi niko uradio što vi radi. Samo ostali gledaju sam sebe. Ma ne gleda, ma i nemaju ništa, vjeruj mi. Ma ja. Vjeruj mi da ne, ja idem gdje god kažeš sam. U koji god kažeš grad. Sam ću otići, nije bitno. Banja Luka, Doboj, Tešanj, Sarajevo, Tuzla, Zenica. Svugdje će narod izlajač pred mene, imat ću da jedem, da pijem i da spavam. Mi god odem. Ali ljudi te pozovu kod čovjeka, sirotinja, da uođeš kod njih, da jedeš, da noćiš, oni se nešto počnu prčiti, gledaju kakve. Jebem te umater, te jebem, ljudi te pozvali od srca, ja bi noćio na podu.
Jeste, jeste, istina. Ako je to gluma, daj mi hotel, daj mi, ko si ti da spavaš u hotelu? Ne znam što um ti jebote, čača tvoj. Baš tako. Ljudi, imate, izvinite Patak, imate na mom profilu. Traži ljud neki... Ima PayPal, ima sve. Ima devizni račun. Ima i devizni račun, isto na mom profilu ima video. Amo, ja sestro, postavila. Ja kad kažem ovom svom narodu napačeno, dajte poziv dvi marke, to ma, ima njih ovog puno skudnjaka što nemaju te dvi marke, alani. On bi nju dao slatko, nema. Pa vjeruj meni da sada šalju den, pošalju dvi marke da pozvonim. Boga mi se kune. Oni meni šalju ova sirotinja, sve šta se oni uradili, 2, 3, 5, 10 maraka. Ja to sve pročitam i odgovorim im. Nemoj misli da ja odgovaram tamo samo gdje je 1000 eura, ne. Boga mi drago. Ovima, najmanjima, najviše se zahvaljuju. Nekom je 1000 eura, ako nekom marka bi... Ovi su kraj mene, dok sam ja upaljen, oni su tu. Zemljače, ja imam 9.500 ljudi. Šta ti misliš da su ovo milioneri? Nisu. Imam ja ovdje ljudi, hvala lah, koji imaju puno para. Podržavaju mene, nazovu me, kažu, nemoj to raditi. Pa nemoj to, brate, raditi. Provjeri malo. Mene zaboli Allahom, ja sam osjećajan čovjek. Ovi što pričaju za mene, lažu, Boga mi. Pa znam je, svak živ u krajini dođi, meni, ja umri kad vidim nešto da je nepravda. Eto, ja sam sinoć, ima 10.000 ljudi u lajvu. Budite fair, ko bi vam ugasio to i otišao, evo, nisam dobro. Pa ljubiti mi trpi da umru. Ljudi imaju 30-40 ljudi u lajvu. Sam viću, tapkaj, šeruj, dođem u ruža, hvala pa hvala. Ja se ama nikom ne zafaljivam, sramata me i ne vidim, leti ovo brzo. Šta ću ja sad? Ko sam tu kad treba. Ja sam tu kad treba, kad je najteže. Kako će ta žena iskupiti? Koliko se rekao? 60.000? 67.500 eura. Aha, vidiš vojske moje. Po dvi marke, neki je noćas 2000 nazvalo, to je 4000 maraka. Yes. Ja vjerujem da je više nazval. Nazvao je koje god imao. Jel moj braco Kendić sam, kao da je 300 poziva. Jel moj Sanel autoprodaja sam 100 poziva. To su ljudi za koje ja garantujem, za koje ću ja dat pare nama. Hvala Elviru. Nego svak to baca, sine moj, na ignor. Allah mi nije meni sve jedno bilo, sinoć, kad je meni ako bilo loše. I kad mi daju onu infuziju, kontam, šta je ovo, ništa. Kako je on ima bolje što se raspadaju po bolnicama, čeka našu milost. Allah se nama svima smilovo, dao nam je ti para, pa ne mogu govori da i nemam, imam Allahu Ekber, evo imam, dobio sam i. Pa jeste, eto nju. Pa dao mi Allah ovo. Šta ja sad trebam, ja ne dam ja njima, ma dam. Nemoj me varat, bud pošten, rec, trebam, evo te lajem sve. Šta me jebeš, treba, žena mi ima rak, ja naveče u robotu, žena na kasi. Kaj da nisam ti u Sarajevu, što? Pa danas tvoj čovjek došao tražiti od mene para, ja vam dao 200 eura, kaže da imaš rak. Ko je jebao od svoj mater, nemam ja nikog rak. Eto! A to je sramota stvarno šta ljudi radi, iskorištavaju nečiju dobrotu. Ja ne znači jesu moment. On zna ko je. Ne. A bude li mi dizao živac, reću ko je. Pa se onda sramoti. 100%. Zato onaj neko ne može, što je baš bolestan, od takvih ljudi ne može dobiti pomoć. Radi takvih prevaranata i što varaju narode, svašta nešto, a ovo je stvarno, onaj kod kuće nju je u petak bolnica otpustila, Turska je primila onaj na polovicu iznosa, primit će i dok se skupi ostali novac. Dok on njoj nalazi, urade sve te pretrage što treba za operaciju, to taj drugi dio novca se može skupiti i uplatiti. Jer ona je samohrana majka, to je njegova od dajđe mu čerka. I mislim, mi smo objavilo i Hrabro srce i 072 info, Zenički, Zenca, blog i sve. No, pa bit će to ako Bog da, nemoj ni ona da dodam sada, pa bit će ako Bog, vidite krevo, bit će. Ali da vam objasnim nešto svima. Sanel. E, Adel. Kako si? Dobro je, sine. Evo, peni me budalo, gaš. Što? Šta je to?
Rona. Stav tu i smir se. Stav tu i smir se, Marina. Zajebava me Adel, halal. Znaš li ti šta znači džemat? Znam. Nemoš šta. Pa to je onaj područje, sad džemat Tetovo. O, ne znam objasnit lijepo, ali znam šta je džemat. Ne govori, znam. Reci, brate, šta je džemat, hoću da to objasnim. Objasnite mi. Džemat je nešto što se drži u skupini, da su skupa. Ja. E, gledaj sad ovo. Sramota je, ali moram, eto. U stvari neću da to pokazivam s parama, ispašće da se pederše. Znači, kada neko iziđe iz džemata, neće s ljudima, neće li gdje masa, njega lako, kao ovcu, ovca koja iziđe iz stada, nju vuk lovi. E sad gledaj, ti uzmi čačkalac, jednu. Ovako je loviš lako, ali izvedi one sve čačkalce iz one kutije ovako, pa probaj slomiti. Ovo ćeš slomiti. To je džemat. Zove me Adis Trgomonting, znači nama se moram javiti. Može. Salam. Aleikum salam. Kako ja uđe ovdje, brate? Ti si ušao gdje treba. Znam, uvijek dođe na pravo mjesto. Jel ti javi to šta trebaš raditi? Jeste. Jesi li uradio to? Jesam, brate. Kako? Brže? Nisam još sve završio. Mene za ovu gospođu i za ovo, sad što sam rekao prije 3 minute četiri? Nisam, brate, sad uključio, čekam da uđem u live. Nek ti se jave, oni ide od desu od mene 150 eura, ima žena tu kod vas u komšiluku. Tešku bolest. Evo, samo nek pošalju poruku privatno na TikTok i to je to. Završeno. Dobro. Da vas samo. Slučajno da vam lažem i to. Tu ima, ima i zaslanici u Zenici, imaju pačići i zaslanici. Normalno da imaju, normalno. Tu smo. Hvala puno. Vjeruj mi ovo, kunem ti se, gospođo, u Allaha. Uvijek što je ispod tebe sad što sjedi taj Adis. On ima firmu, ima... Elhamdulillah. Allahom ti se kunem da je spreman prodat firmu da pomogne nekom. Allahom ti se kunem. Vi njega ne znate. Ružno je i da govoriš nekom dobro njemu u facu, jer je to zabranjeno. Nemoj nikad reći čovjeku u lice da je dobar, jer se može iskvariti. To ima hadis na to. Ali moram reći kad me boli. Boli me, moja duša me boli. Ja organizujem vake ljude poput njega i Mitke i sviju koji ispred svoje djece dadnu pare. I na to sve mene nazivaju hajduku. Ja sam kod tog čovjeka sjedio u kući. Da ne ljudi jebu djecu moju, ja njemu kažem idi daj od tog čovjeka djecu 1000 maraka od mene. Ja što radio? I ovo žen ćemo ako Bog da pomoć. Svi nek nas zovu pomalo. Ovo što sam ti ja slao, jel brate? Da. Ma nema to će ako Bog da ići. Samo 10.000 ljudi da nazove, a nazvat će svi po jednom maka. 20.000 maraka. Ja garantujem od ove moje familije, kogod ima 2 marke na ovom telefonu da će pas. Ja to garantujem životom. Ja ti dao svako dobro što sam zauzeo, zato čim sam poslao ja poruku bratu, odmah je brat angažovao se na to da radi. Amin. Salam alejk. Salam alejk. Salam, kako ste? Dobro, kako ste vi? Alhamdulillah. Tam sam ušao... Imate ljudi na mom profilu, imate objavu na mom profilu, imate broj telefona na mom profilu, ima post jedan postavljen. Idemo, brate, jako, Allahu ekber. Na normalno da idemo. Allahu, dragi, šta rade ljudi? Kažu TikTok ne valja, vidiš da valja TikTok? Normalno da valja, pa čekaj, ima ovdje svašta.
Ima. Da, budite fair, budite real. Evo, prvo ja sam od četiri sana. Danas je sada. Koliko je ljudi obrazovano, nemojte pričati. Ide to, samo se malo probute. Šta nam pa? Gledaj šta piše ovdje, samo završeno, završeno, završeno. Pa normalno da je završeno. Ja bih volio samo da mi javim sutra. Da mi jave sutra iz Ence što su mi poslali ovo da vidimo dokle smo dogurali. Da idemo dalje. To će biti ako Bog da do petka, Vareno. Ana ne smije više da plače. Šta je s vama? Daj čvrčite tom glavom, bola. Pa ovo je snaga, nema bez naroda ništa. Alo, meni još samo me ne kuhaju u centrifugi, ja to sve izdržao. Ja sam jučer pao, ja sam klonao, Allah mi klonao. Kako nijaš kloniti, boli me duša moja, napatim se ko paše. Onda mi oni nešto ganjaju, ma ne možeš mene poniziti nikad u životu. Idu sutra uplate iz Stuttgarta, iz džemata, 3000 eura. Eto ti, gospođo. Da nije to slučajno ta žena izganjala ili neko drugi, ne fali na sebe. To je sve od Allaha, ali mojim sebebom. Meni narod vjeruje. Nemoj misli da ti Njemačke ne padaju na ovu moju priču. Ja pričam narodu i srca. U te žene dijete bolesno. Subhanallah, možeš misli kako je tu, a vidi nama je slijepo. Pa nama dijete kihne, mi dignemo rat. Kihne. Pa njena pa se raspada, ona ne mere pomoći. I mi pričamo kako smo dobri. Pa mi smo kajna, mi nismo ništa. Može pisa. Meni počnu pisat, kaj, nemoj biti budala, nemoj pa vas, šta ću raditi, Allahu ekber. Ja da uzmam sve pare, nemaš šanse. Ali... E pa ti nemaš, ma da Bog da ne mogu dok sam živ. Ko me voli, volče me ovako kakav sam. Mene ovo ništa nije koštalo. Što ja imam s tobom. Ja ne gledam to, hoće li me doći Kroatos, Mroatos, ovaj onaj da to mi više ne zanima me, lahan. Ništa, ništa. Evo Švedska, javili 1200 eura. Normalno, pa normalno da ide Šveden. Tak su Mike, brade. Gdje su oni moji Zeničani što govore, što ćeš ti sa Sanelom Patkom, što će tebi TikTok, evo što će mi TikTok. I mi smo... Što će mi Sanel Patak? Sanele, jes mi drago što sam te vidio, ja raniko... Allah ti dao se najbolji. Amin, Jara. Ja, Allah, no. Poslušaj me, adi se. Allahom ti se, brate moj, kunem. Nema straha kad se pare daju siroti. E, poslušaj me, brate, ti čovjek vjerni. Kaže, dragi Allah, udjeljujte od onoga što vam ja dajem. Udjeljujte, pa udjeljujte, pa moli nas. Da mi damo nešto od onoga što je on nama dao, halo, to nije naše. I na kraju vidi da mi ne damo. Onda pita, ima li neko od vas da bi drage volje dao Allahu uzajam? Da daš Allahu uzajam? Daješ uzajam nekome ko te je stvorio, sad te može ubiti. Šta je to? Gasa! Ne znam šta je kod mene, da li je kod mene ovo... Ne, što dadnete sirotinju, zapamtite. Sve će vam biti mnogostruko vraćeno. Pusti ova govna što pišu. Nije Allah spomenuo u suri, Felek. Hasidin iza Hasad. Kaže, zavisni koji kada zavist sije, on nju ne krije. On ne da. Ali što on ne da? On kaže i te ne da, jebi mater. To su najgoriji. Evo, ja nemam da dam. On imam da kažem. 5000 eura iz Švedske. Subhanallah, ide, Allahu ekber. Šta je, gospođo, nešto vam nije jasno? Idu pare iz Švedske. Pa mene narod u Švedskoj voli.
Ja nikdje nisam zatvorio vrata, gusom, ne budu iskreni, ne kažu. Ja sam u Švedskoj sve jednu aktivnu slavu. Sve jednu koja je postojala. Treba 200.000 kruna, koliko ste iskupili, 80, završeno, od mene 120. Što govoriš? Govorim da znate da sam ja to radio, a ne da vičete da sam drogu djecu prodavao. Jebem vas u materi. Ljudi, čak pišu, imam 50 maraka halal za 20 za tu ženu, eto ima i takvi. Brate, to će biti završeno ko Bog da, za 2-3 dana. Ne idu ljudi pare za ovu gore ženu, ide za bolesnu djevojčicu. Ne idu za ovu, ovo sam ja gor ženi i čovjeku dao od sebe 150 eura, oni su ih proslijedili dalje. To smo mi proslijedili za njegovu dajđišnu, isto vidio si vjerovatno Adise za Niru Bešić, što se skuplja sad što ima. Da. A ovi ostali što pitate, imate kod mene na profilu i PayPal i devizni račun. Znači ide sve preko hrabrog srca i ona vidim, pošto vidim komentare ovdje, neko je napisao treba provjeriti, preko hrabrog srca. Sve provjereno, 100% vas dan ja provjeravam. To je sve onaj, pošto treba... Nema, neko vodi parama, ide direktno, direktno ide majci i djetetu, direktno pare. Znate li ko piše da se provjeri? Znate, ne znate. On nije dao ni Marku. Sam sebi. Oni što ne daju ništa. Meni pišu samo oni za kaj nis dao svoje. Pa čije sam dao? Jel ovo vaše? Ako je vaše, što će ovdje kod mene? Ovo je moje, halo, ovo je, ala, ovo je moje. Ima pravo da radim sam ništa hoću. Oni što pitaju, joj zvinite. Da onaj mitko, men sam preko ovoga lava, nije tačno. Koliko hoćeš, brate moj, keša, evo ti, neki imaš. Ja imam u kući jednog člana koji ima rak. Ja sam satno prije 5-6 dana. Da nisam kome rekao, daj Marku da dam. Ali reagujem, svugdje reagujem gdje mogu. I ovdje ću, naravno, daću svoj život. Ako treba, za majku jesu. Svoj život ću dati, lahan. Ne treba nikdo ništa davati. Ali nismo takvi ljudi. Ja joj kažem, zašto mi to nisi rekla? Ja pomažem drugi, kaže ona, ima priči. Ima priči, ona ima kancer. To je heroina, to nije žena. To je moja bivša punica. Koja je mene primila ovdje. Što mi trebalo reći, marš jebao ti svoj mater, prijimla me ko dijete. Jer zna kakva je moja duša. Zna. Ovi što pišu, znaš koliko me to više zanima. Ni sekunde. Da se ja tarem zbog kretena, kako i nije sram, nema dana da me ne zovu i ne traže para. Nema dana ni jednog. Baš ti što pričaju o meni loše. Daj mi 300, daj mi 500, daj mi 1000, treba mi ovo, treba mi ono. Imajte malo obraza, sine, pa ja sam nečije dijete, imam ja mater, imam ja svoje sinove i čeri. Gledaju one ovo, nije njima drago kad me neko viče da jebe familiju, moja čeri i to. Zašto mi to psujete? Što neko piše, pravi je manipulator, vaki je, naki je, ja manipulator. Govno jedno gubavo, ti mene ne poznaješ. Dođi u krajinu ovdje, mene reći u facu da sam ja manipulator. Pa što vidjet, ja sam. Pa ja ti neću ništa, krajina će te pojest. Krajina će se pojestiti za mene. Evo vidite, evo ovi 15 minuta što sam posvetio toj ženi. Vidi šta napravi. Pa čuvajte me. Čuvajte me, ja sam vaš brat. Šta vas da pišete, drogeraš ovo? Pa neću sam, pusti me kraju. Pusti me, ja vama ništa ne radim, brat. Imate samo na profilu sve brojeve računa i samo plaćivajte direktno. Mislim da je dovoljno od mene. Hvala vam. Hvala svim. Hvala vam. Sanču, sve najbolje u životu, vidimo se, Rani Kovace, vidimo se.
da imam košilju s uljima. To je družina. Kola. Bože, sačuvaj. Jel' ovo više išta normalno?